U ime svih nagrađenih, posebno svoje lično ime, stvarno mi je veliko zadovoljstvo da se zahvalim i svima onima koji su nas predložili i verujem da ćemo da opravdamo ovo što smo za mene najveće priznanje, bez obzira što sam dobio sva moguća priznanja u Makedoniji, ovo mi je jako drago. I hvala vam što ste došli na ovom koncertu. Možda ne bi bio sada ovde da ne 1950-a, ovde su svi mladi, znači nisu ni bili u planu da se rode, kad sam ja počeo da glumim u Zoni Zamfirovoj i onda pa on jedan veliki gospodin iz kao fudbaler i posle je postao direktor pozorišta, odakle mene odabrao da ja glumim i dan danas mi nije jasno, međutim, zahvaljujući muzičkoj tradiciji u Pirotu, posebno Jovanu Jovanoviću, s kim sam završio i gimnaziju i s kim sam počeo da peram. To nije bio onda uporan, verovatno osetio da ja ne znam da peram, pa je hteo da me nauči. Hvala mu. I mogu da vam kažem da radom i pevanjem sam nekako tražio utehu. I radeći ja sam doživeo i lepo i tužno, ali ono drugo uvek ostavljam. Kao što sam bio nekad mlad i lep, a sada sam samo ono drugo. Zahvaljujući Jovanu Jovanoviću, hvala. Pozvali su me da pevam pre nekoliko godina u pozorištu ovde. Kaže, Vando, imam za tebe jednu lepu pesmu. Rekao, ko će da je uči sad? Ništa, naučit ćeš ti. I otprilike Simonović pokojni napisao je tekst, pa ću ja pokušati da vam pevam kao žaba na suvo. U stranome gradu sve mi sada smeta. Nebo vreva ljudi, moja starost kleta. Ali u meni ipak jedna nada cveta da me u se primi Pirot, varo sveta. Pirote grade, ti kućo stara, krase te kale, kej i nišava. Ja volim, volim sve što je tvoje. Pirote, mladosti moje. Obično mi ne znamo da cenimo Pirot koji živimo ovde, odnosno vi koji živite. Ali ja kada dođem ovde, verujte, ne mogu da shvatim da me ništa ne boli, ni kičma, ni reuma, evo, gledam Pirot sve lepši i lepši. A verujem da i vi tako isto mislite, kej, nigde u svetu nema, prošao sam ceo život. Ali nigde nisam našao ovakav kej kao što je naš. Pirot je sve lepši i lepši, zahvaljujući našem gradonačelniku. Hvala mu i bit će još lepši.